Naša ideja je da ovaj kampus bude jedan od 10 ili 12 najuspešnijih na celom svetu. Bićemo spremni, ono što je za nas važno, da u narednom periodu uložemo ogroman novac u nauku i obrazovanje i pored ovog povećanja plata koje obuhvata celokupan javni sektor od 10%, mi ćemo sredinom godine gledati da dodatno povećamo plate i da vidimo kako da to napravimo, da ne ide uvek linearno, već da nagradimo one koji su najmarljiviji, koji su najvredniji, koji donose najbolje rezultate za našu zemlju, kako da te naučnike posebno nagradimo.